odmah rekao da ne krećemo na put za tom krmtinom. Vidiš da može da se vozi i bez skočnica. Možda se vozi, ali ne može da se zaustavi. Što budale? Tvoj otac i tvoja majka. I tvoj otac. Milane, ko ti opra pidžamu? Znači on i muževe. Nemoj ti mene da zajebavaš. Ja kulturno pitam. Gde je moja žena? Šta tražiš pod tuđim krovovima, pička materina? Izvinite, molim vas, ja tražim svoju ženu. Šta ćeš tu piote, Bog da Bog? Šta se dernjaš, crko da Bog da? A jedi govna. Da ste vi? Kako ovaj kreće? A šta koliko košta? Mišo, polako. Budi nežan. Izvolite, ja sam Maca. A s tobom nikad više. Juče si ti meni uzeo 200 ljedarki. Kodna, velika.